Treperi lišće bršljana, u maloj bambusovoj šumi grmi prva bura. Jastuk od trave i neki pas zebe na kiši, noćni glasovi. Dobro, idemo. Klasjem ćemo se hraniti na putu, spavati na zelenoj travi. Ne uspeh da odvojim ruke, a već se večernji lahor naselio u mladom bilju. Na beloj hrizantemi nećeš videti ni trunku prašine. Tišina u naokolo. U srce stena prodire zrikanje zrikavaca. Bilo je veselo, a sad sam odjednom tužan. Prolaze čamci sa svetiljkama. Razlila se reka. Čapljama postadoše kraće noge. Kakvom svežinom odiše dinja osuta rosom i malo blatnjava. Meseče, gde si sada? Kao utonulo zvono, skriven si na dnu mora. Okreni se prema meni. Ja takođe osjećam čežnju u gluhu jesen. Opora rotkva i surov muški razgovor sa samurajem. Vraćajući se s brda, ne videh ništa ljubkije od ove male ljubičice. Na grob ti nisam doneo oholo lišće lotosa, već pregršt poljske trave. Travom zaborava, danas hoću da začinim svoj pirinač, ispraćajući staru godinu. Litice među kedrovima, kako im je rubove zaoštrio zimski vetar. Zanosni slavujev pev dopire iz vrbovih šipraga. Makar na jednu noć žbunovi cvetne hage primite psa lutalicu. Ti si leptir, ja sanjarsko srce čuang cea. Gde si, šljivin cvete? Posmatram cvetove barbaruše, a suze teku, teku. Snežno jutro, sam da glođem sušenu ribu, tako mi je suđeno. Liju majske kiše, prsnu obruč na buretu, nejasan noćni zvuk. Oblaci nabrekli od kiše, samo se iznad niže grebena Fuji beli u snegu. Oproštajne stihove htedok da napišem na lepezi, slomi mi se u ruci. Prolećni vetar, na nečije glasove odaziva se planina Mikasa. Tako je lagano, lagano isplovio i u oblaku zamislio se mesec. Posadili voćke u vrtu, tiho da ih obodri, šapće jesenja kiša. Gde si, potpora moja? Moj štap od krepkog duda jesenji slomio vetar. I ti si video ovaj tanki srp, a sada sija iznad tvoje humke. Mladi konjic veselo štrpka klasje, predah na putu. Kroz celu dugu noć činilo mi se zebe bambus, jutro osvanu u snegu. Opadaju bobice s grana, šumno prhnu jato čvoraka. Jutarnji vetar. Plaše ih, gone snjiva, no vrapci se lako skriju. Tu je odmah čajno žbunje. Zaspah na konju. Kroz dremež vidim daleki mesec. Negde rani dim. Kako brzo leti mesec, na nepomičnom granju vise kišne kapi. Ujutru nalete uragan, samo se crveni kao i pre stručak crvene paprike. Opade mi bela vlas, iza moga uzglavlja ne prestaje da peva popac. Bolesna guska se spustila na polje u hladnoj noći, usamljen san na putu. Strašna sudbina, pod šlemom ubijenog peva cvrčak. Lahor nad rekom,
čaj je dobar i vino je dobro i dobra mesečna noć. Seljak za časak prestao da mlati pirinač, posmatra mesec. 16. noć, hoćemo li stići da skuvamo rakove? Tako kratko traje tama. Otvorite vrata, pustite mesečinu u hram u Kimido. Kako lepo plove preko neba mesec i oblaci. Po mesečini kreće se prema vratima greben plime. Legao sam u mraku, nemam ulja za lampu, kad mesec u prozoru. Jesenja kiša, čak i majmun čezne za ogrtačem. Mesec nad planinom, u podnožju magla, crne se njive. Obmanut mesečinom pomislih, višnjev cvet, ne, pamukovo polje. Praznik jesenjeg meseca, celu noć šetao sam oko jezera. Prođu godina, ja putni šešir i slamne sandale još uvek nosim. Putnik, ta reč postaće moje ime. Prva jesenja kiša. Svoj život obvio je oko visećeg mosta divlji bršljen. Gledajte kako je tamno nad zvezdanim rtom. Galebi plaču nad morem. Procvale hrizanteme u dvorištu kamenoresca među razbacanim kamenjem. Nikad neće postati leptirova gusenica, a drhti na jesenjem vetru. Možda će moje kosti pobeliti vetar. U srce mi je duhnuo hladnoćem. Hrizanteme u vrtu. Monah u važnom spokojstvu pije jutarnji čaj. Zašto tako silno osetih jesena starost? Ptice, oblaci. Opet se dižu crneći se u magli hrizanteme pribijene jakom kišom. Jesenja polja. Šum vetra probija se kroz suhe trave. Uzeću u ruke, majko, i vrelim suzama rastopiti belo inje tvoje kose. Kažem reč, lede se usne. Jesenji vetar. Kraj jeseni, no veruje u buduće dane zeleni mandarin. Dečak se smestio u sedlu, a konj čeka. U polju vade rotku. Idem po noćnoj kiši, negde kisne i pas. Čuje se lavež u mraku. Oštri se verac sakrio se u čestar bambusa i utihnuo. Beskrajne kiše. Na golom polju pocrnela strnjika. Opalo lišće. Ceo svet jednobojan. Samo vetar huči. Pevac zapevao. Na krov kravlje staje sručio se pljusak. Bar ste vi jedino ostale cele pod snegom. Suhe stabljike trske. Žar se pokrio pepelom. Razgovaram sa svojim gostom, senkom na zidu. Jarče od jezerskih voda, blešti sneg na planini Hira. Reci, gavrane, zašto u bučni grad odavde letiš? Setih se rodnog sela. Pupkom sam za njega vezan i plačem u sumrak godine. Kad stiže zima, nerado se povukoh u toplinu svog doma. U novogodišnje veče sreću se tri stara prijatelja i svađaju se. Pri svetlu munje otegnut krik ždrala uleće u mrak. Smračuje se, hodam tamo natrag, orem svoju njivu. Ptici, leptiru,
sasvim je nepoznata boja jesenjeg neba. Živiš samo dva put, kada se rodiš i kad pogledaš u lice smrti. Tanka paprika, dodešaj samo krila, crven vilin konjic. Povijen bor dodaje sitne iglice vodopadu. Pošto im je dodijela duga kiša, borovi je noću prognaše, grane u prvom snegu. Zarobiše me večernji ladoleži, stojim sav zanesen. Pupoljci višnjeva cveta, brže se osmehnite svi zajedno hirovima lakog vetrića. Vrba razbacala niti, ne mogu da pođem kući, noge mi se u njima sputale. Pred ovom višnjom u cvetu poniknula u oblačnoj kopreni postiđena luna. Vesla šibaju po lednim talasima, srce zebe u meni, noć i suze. Noćna košulja je tako teška. Čini mi se, u dalekom carstvu s neba se sipa sneg. Novogodišnji praznik, ali ja sam tužan. U sećanje mi dolazi gluha jesen. U mojoj tesnoj izbi luna ozarila sva četiri ugla, zavirivši u prozor. Crepni krov hrama Kanon crveni se u daljini, u oblacima višnjeva cveta. Otpao sa grane kesten, odneću ga na poklon onome ko nikad nije bio u dalekim planinama. Otopina u snegu, a u njoj svetloljubičasta stabljičica viline metlice. Putniče u dalekoj zemlji, vrati se, pokazat ću ti pravo cveće. Usamljen dom u seoskoj tišini. Čak ni detlić na ta vrata ne kucne. Tanušan je zičak plamena. Smrzlo se ulje u svetiljci. Probudit ću se, kakva tuga. Prvi sneg u vrtu. Listove narcise tek malo povio. List deteline ne roni srebrnu rosu, a gladak je. Zanemogoh na putu, iznad uvelih livada, kruži moj san.